E ora ne devo solucione. I rebica naturalis ima Opet. naglašen poda sucidilni gen, Gen. domocilni gen, azilni gen i becilni gen. Jesi razumio? Sucidilni gen. Pročitaj pitanje Jajebica i onda odgovori. naturalis ima Veš, šta si naglasak. rekao? Koja Naturalis. je jebica? Jebica. Jebi. Ja jebica. Kuda? Dobro smisla. Pročitaj odgovore. Sucini gen domitinci Stvarno ti gen. mene smatraš da sam ti ja glup, da ti nisam dobro pročitao? Pa A nisi, onda ne znam. pročitaj sam, izvoli. Neću. Da sam im ozelni gen. Ja nemam pojma šta je to ozelni gen. To ne piše. Jesi to pročitao? Ozilni gen. Tako da? Impecijalni gen. Gdje si to našao? Eno imbecijalni. Pa ja znam, valjda Pa gdje čitam. si našao imbecijalni? Glupa me pogleda, evo. Impecijalni. Kaj mene prijavljaš budalom? Nije, Jarene. Jarene, imbecilni. Imbecilni. Imbecilni, E, da. tako, da. Pa, E, prija, imbecilni. nisi dobro rekao, da. I zato te zbunio i zato ne znaš odgovor. Jer dobro ne pročitaš. Zato lagano na slogove pročitaš. Sucilni gen. Domicilni gen. Nećeš sad po stare dane ići u večernju školu. Ozilni gen. Kakav? Impecijalni gen. Daj, molim te, čuj. Dobro, evo, izvolite. Halo? Halo? Ojoj, taj čampo Čujemo vas, stvarno mi... izvolite. Stvarno mi ide na nervje taj čampo sa tvojim Pa da. pitanjem. Halo? Odgovor ja. A? A. Sucilni gen. A šta je to Nije, sucilni? nije ovo, ja sam to pisao. Ma ti pisa, Halo? ti nemaš pojma o Pa životu. kako te onda pitao? Je ti je goje džambo dao ovakav Da. pitanja glupa. Vidiš kako ti lijepo pročitam. Mene I zato se smisli i odgovori, nije se teško. zezate jadi ovoga slova. Nije posao zeza. A daj, Nije to daj, ništa teško. molim te, nemojte. Toliko zna, ništa Daj nije teško. nađite neku drugu žrtvu, što mene zajebajete non stop. Halo? Halo. Čuješ li? Čujem. Pa čekaj, otkad si ti postao jajebica? I ti si pedofil? Hvala na komplimentu, bujaz. Znači da želi počiniti samoubojstvo. Odgovor je A. Sucilni gen. Sucilni. Glupana. Samo se smije. Zbunjujete se. Ja sam rekao da Bog da tebi goje dao Bog. Već o meni. Da Bog da ti sutra dao Bog. Ovo je meni Imaš Bog telefon, dao. imaš telefon. Halo. Halo. Sjami se, mogu ti biti otac po godinama. Sjamoto. Halo. Kako se onda ne čeda? Kreten. Evo ko je kreten. Samo, ajte još, Halo. smisa. Halo. Smanjite malo televizor. Halo. Ja kažem smanji, on pojačaj. Suicilni gen. Aha, Ko ovdje koga izaziva? Suicilni gen. Halo.
Jarane, da li uopće znaš što je gen? Halo. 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 Vlado. Molim, jedite. Zovite za jebavaj, ono. Znam. A laži. Slušaj, svako ko kaže da je Jarana, da je glup, iščupat ćemo kičmu. Pa ne mogu oni sa mnom, oni su glupi. Prije svega ovaj kjeten tamo se smije, a ne zna pojma o čemu se smije. Ne smijem ti se ja. Ovaj tamo, onaj, kjetenčina. On je kjeten, a ne ja. Halo. Halo. Jecite, gospod. E, Jarane. Da. Ajde, gdje pročitaj pitanje. Ne sebi, naglas, gospodin, naglas, pročitaj. Ja jebica na tulajis. Halo. Jo, džambo, džambo, svakat čas, hvala ti lijepo. Stvarno si pokvaljen iznad duše. Dobro, istrpit će i jaja ni to. Ali nek te bude sjan. Tebi se džambo objačao. Malna je ovo pisa. Nije malna, već džambovo maslo. A ti nemoj džamba miješat. Nemoj džamba brant. Ne brani ja ni mandane ni džamba. Da, da. Ali ja sam bio kod mandane kad je ovo pisao. Stvarno, ovo svake... U svaku krajnost oni idu. U svaku. Mislim, ja ne mogu ovako jadi. Najpametnije sve ove jerebice, ptice potući. Ja ne mogu ovako jadit. I ne bi bilo ni ovoga pitanja. Svake, van svake pameti ste vi. A ti pogotovo, džambo. Jer tvoje maslo. Što god sam s tobom bolji, ti si golji. Kako te nije samo stid? Ti nemoj njega bijant. Koga brani? Ja znam otkud vjetar i puše. I drugi put će se malo potpisati. Ja znam otkud vjetar puše. Nisam ja toliko glup. Neka. Dajte vi, obratimo se mi pitanjima. Halo. I razmislimo. Neću ja čitat. Halo, dobro večer. Ja vas molim, čitajte, imate na ekranu, ja neću. Nemojte mene budalom prijaviti. Gospodine Vladimiru, Matijeviću. Jedite. Slušajte me pozorno, kao što nikoga do sad niste slušali u povijesti. Da. Vama prijeti infarkt. Hvala Bogu. Možda ni udar vam prijeti, ja sam neurolog. Neka si. Vi nastavite li ovako nervirati se, vi nećete još dugo živjeti, vama ostaje još 2 mjeseca života. Hvala Bogu, onda poslije tebe. Vi morate prekinuti s ovim nervozama više. Ja vas promatram već duže vrijeme. Dobro, hvala. Vi ste u predinfarktnom stanju, vi nećete još dugo. Nema veze, daj Bože. Hvala nemojte tako, imate veru koja vas voli. Hvala na upozorjenju. Evo što ti je čovjek, evo. Dobro je rekao. Evo. Zbuđio se puno. Doktor. Halo. Pa zato je bolje ti je misli, nek se uzbuđivati. Od toga nemaš niš. A kad misliš, onda ti je ljepše. Razvijaš mozak. Sutci. Ćao, koliko ću platiti telefona? Kaj sad? Ajme. Impetijalni gen. Halo.
Jarane. Jeste, gospodin. Ovaj što ti govori da je on neurolog. On je ništa. A otkud vi znate, gospodine? Pa nemojte zato... čovjeka podcjenjivati. Zato što ga znam, ja sam isto iz Splita, dakle i on, jel? Dobio. E, i ovaj... Vi ćete živjeti još 100 godina, razumiš? A odgovor ti je A. Suicidni gen. Suicidni gen. Koliko ima? Polovi. Ja se ne znam, zbog čega si ti smijet? Jer ti ko šta jeko? Halo, imaš telefon? Halo. Halo. Nema telefona. Halo. Molim vas, gospodine, spustite slušalicu. Odblokirajte telefone. Halo. Evo ga. Halo. Imam. Halo. Halo. Jesite. Čujemo vas. I se čujemo. Čujemo se. E, ovako, Jarane. Jarebica naturalis ima naglašen gen, a to znači ovako, suicidni gen, to znači da ima, da se ubija. Ovaj domicilni gen znači da je domaća, a azilni gen znači da seli se, da hoće ići u azil. A imbecilni gen, to znači da nije normalna. Međutim, ta jarebica ima B, domicilni gen, jer ona živi kod nas. Šta sad kažeš na to? Obrazloženje je super, a sad je na tebi... Da obradiš to. Jarane. Molim. Me čuješ? A? Ma, Mrva je na telefonu, Zemljak je na telefonu. Ko? Pa ja tvoj prijatelj. Dobio, jedite. Koji znam na sve odgovore. Jedite. Svi ostali su, slušaj me. Da. Svi kaj oni znaju, ništa ne znaju. Geni kameni. Geni kameni. I ideš od ostraga. Uvijek se čita od ostraga. Da. Veliki pozdrav. I šta si mi sad jeko? Ništa. Rekao ti je od ostraga. Geni kameni, a? Da. Jel ti to sigurno, prijatelj? Nema pojma. Halo. Halo. Jedite. Dobar večer. Dobio večer. Ja vas gledam i slušate me? Slušamo, izvolite. Daj, dobio ti, šuti. Aj, voli, aj. Slušajte. Da. Ovi kaj se javljaju, ti nemaju ni duše, ni srca, a kamoli morala. Da. To su prodane duše. Normalno. To su jebi vesri. Dečki, nemojte se dati. Da. U pljavu ste, gospođo. Hvala, gospođo. Hvala, možete mi pomoći. Halo? Da, jedite. Jarane? Da. Ti si legenda, svaka čast tebi, ali di je naš najveći idol Ševa? Halo? Ševa je, ja mislim, gore negdje. Halo? Halo? Razmisli još malo, polovi. Domicilni. On je
On je je... Evo, ova... pola, pola će ti dati taj. Aj, pola i pola. Evo, izvoli. Šta si sad dobio? Impetivni... Ima? Impetivni... Impetivni gen. Domotivni. Be. Aj, ja ću se složit sa ovom gospođom. Moj konačan odgovor B. Bravo, Jarane.